Porodica Aleksandrovski neguje obućarski zanat u Staroj Pazovi od davne 1962. Dakle, preko 6 decenija. Vladimir je nasledio posao od svog dede i godinama ima mušterije koje su prezadovoljne. Moj deda je baš na ovom mestu gde se mi nalazimo otvorio radnju. I onda sam ja, eto, igrom slučaja odrastao kod njih, imao sam priliku da gledam kako oni to rade, prave, i posle, recimo, oslužene srednje škole, vojnog roka, odlučio sam čime da se bavim i mislio sam, pa hajde, idem ja dedinim stopama. Deo neizostavne tradicije ovog kraja su čuvene sremačke papuče. Zato je došao na ideju da pravi suvenire od papučica i pokazalo se kao odlično. Pre možda jedno dve godine odlučio sam da napravim suvenir sremačke kožne papuče. Znači, proces izrade isti kao i ovih velikih, i onda sam uzeo manje, otprilike ove kalupe i krenuo sam da pravim. Znači, rade se od kože, isto kao i velike, proces izrade potpuno isti, samo što su one u minijaturi. Više služe kao suvenir za poklon. Može, imamo ovde jedan primjerak gotovih kako izgledaju. Znači, može negde da se okači na retrovizor od kola, na zid, negde gde ljudi žele. I da se i u kolima definitivno prepoznaju Sremci. Jeste, tako je, da. Svaki Sremac imao dva para sremačkih papuča. Jedne su bile radne, druge su bile paradne. I nije se mogao zamisliti život bez sremačkih kožnih papuča. Vladimir poseduje i sertifikat Ministarstva privrede za ručno izrađene sremačke papuče od kože i to dokazuje kvalitet istih. A za kraj ima da poruči: mi Sremci imamo jedno veliko srce kao autobus, čak ima mesta i za stajanje. I svi ste dobrodošli u moju radnju. Kod nas se kaže i da čizma glavu čuva, a sremačka papuča tradiciju.